Jesam dobra tu? Super si. Tako može? Mhm. Ništa ne diri. Ja. Ne smijem to da diram. Ćao drugari, evo nas u još jednom videu. Nadam se da ste svi dobro i da iščekujete moj novi video. Kao što sam rekla u prošlom videu, sneg nas je okovao, ne idemo nigde i do prodavnice je, boga mi, rizično ići i do posla. Tako da izbjegavamo bilo gdje da idemo, a i nemamo sad neke zanimacije da vam snimamo što se tiče napolja. Napolju. Što se dešavaju napolju, nema ništa. Samo da se čisti sneg. Ko ima snowblower, taj je kralj. Ko nema, lopatu u ruke i čisti. I taman sve lepo počistiš, prođe grtelica i nanesi ti sve u dvorište i onda ide opet. Žuriš dok se ne stvrdne onaj sneg da možeš da izađeš iz dvorišta. Volim. Danas video, vaša pitanja, moji odgovori, vaši komentari i moj komentar na vaš komentar. A danas u videu ja imam i gosta koji neće da se snima, ali je tu iza. Ćao, Teodora. Da, to je Iza Teodora. kamere snima. Ona je u ulozi voditelja koji se ne vidi. Neće da se snima, ali sam joj rekla da ona nasumično izabere pitanja koje ste vi postavljali ili komentarisali i da mi to čita i da ja prokomentarišem, odgovorim ili iznesem svoje mišljenje ili kako već. Teodora, da li si spremna? Ja sam spremna, jesi ti spremna? Pa jes, ja se ne plašim. Tatina pitanja su bila laka. Ajde vidim tvoje, da li si spremila nešto. Ja sam izabrala što su ljudi pitali. Što ljudi hoće da čuju. Tako da. Ajde, krenut ćemo sa prvim komentarom. Šalje ga Nebojša Tomić 1947. Dobro. Kaže čestitke na državljanstvu i pita odakle ste rodom i gdje živite u Kanadi. Pozdrav iz Toronto. Dobro, Nebojša, pozdrav za Toronto. Ja sam rodom iz Srbije, iz Beograda. Mama mi je iz Niša, tata iz Crne Gore, ali ja sam iz Beograda. Ne mogu da kažem da sam ni tamo ni vamo, stvarno ne bi bilo u redu. A muž je rođen u Hrvatskoj, u Petrinji, pa je onda izbjegao onih nesrećnih godina u Srbiju i tako u Beograd i tako smo se i sreli. U Kanadi smo, znači onda znaš St. Catherine, odmah tu do Nijagarenih vodopada, nema 10-15 minuta. Hvala na čestitkama za državljanstvo i onaj prošli video, ja sam mislila da sam bila spremna da snimam, ali uopšte nisam bila spremna. Emocije su me skroz savladale i sa onim prvim događajem što sam pričala, ja nisam stigla pola da ispričam mojih utisaka, da opišem kako sam se osjećala, nego sam sve nešto zbrda zdola nabacala, jer stvarno, eto, nisam se skoncentrisala i hvala svima na čestitkama za državljanstvo. Stvarno, hvala. Puno, stvarno mi znači. I nije bio ni jedan loš komentar. Da, bilo je puno čestitka. Da, pa niko nije loš, ja mislim, napisao. Puno ovih Kanađana naših koji su nas čestitali su nam i podržali nas. Da. Sad smo deo te velike familije. Da. Ok, onda nastavljamo. Ljiljana Miličević pita slično pitanje. Odakle ste došli iz Srbije i da li ste išli u posjetu od kako ste došli? Pozdrav za Macu. Da, Maca je tu, čudo još nije došla. Doći će ona vjerojatno u toku videa. Evo tu je ona preko puta, doći vjerojatno s njima. Hvala za... I Maca šalje pozdrave. U vidu predenja. Da. I pa da, ja sam iz Srbije, iz Beograda, iz Borče sam. Znači neki jedan prvi deo života, neki 7 godina sam živjela u Panjskoj Skeli, posle u Borči i to je to. Da, muž, rekla sam, iz Petrinje, iz Hrvatske, izbjegao ovde. I šta je još bilo u pitanju? Da li smo bili? Bili smo 2022. ja mislim. Da, pa da, ove godine će biti 3 godine kako smo bili, pa bili smo, da. Ali to jedno da nismo puno. Pa nismo, 2 nedelje smo bili, malo nam je bilo, više smo se umorili nego što smo se odmorili dok smo sve obišli. I sad kad se budemo spremali, ići ćemo na duže i malo ćemo drugačije da razradimo plan. Šta ćemo i kako ćemo, jer ono baš nismo stigli glavu da dignemo za te 2 nedelje. Baš je kratko vremena bilo. To okej, Teodora? Jeste, slažem se. Ok. Sljedeći komentar šalje Marko 91143. Kaže, pratim tvoj kanal duže vreme i jako si simpatična. Ali mi nije jasno čime se ti baviš i kakve ste sve poslove radili tamo. I nadam se da uskoro dobijete državljanstvo. Ovo je malo stariji komentar, ali... Nema veze. Da. Hvala na pohvalama.
Ja već sam pričala u jednom videu Dietary Aid ili ti u stvari radim u bolnici u kuhinji. Pre toga sam radila u 3, 4, ne znam koliko domova, sve uporedo u domova za stara lica, znači u staračkim domovima, isto kao jedno vreme sam i kuvala ili onda radim kao da služim hranu, radim u sve sam upletena. U spremanje dezerta, u sve, specijalnih pića i sad je to malo kompleksno. Onaj ko se bavi time ima jedan dečko, ja mislim da je Stefan i da je on isto dietary. Nisam sigurna, po komentarima mislim da sam provalila. On zna o čemu se radi i koliko je tu u stvari lako, ali i komplikovano. Neke stvari moraju se znaju i ja taj posao stvarno volim. Sad u bolnici mi nije toliko vezan za pacijente, možda i bolje, jer se sva ne potresem, ali pogodi me i svakom bi da učinim nešto i što mogu i što ne mogu i što ne bi trebala. Ali lepi posao, volim. Pogotovo u staračkom domu. Isti su ljudi i ja se vežem i onda kad neko, ne daj Bože, umre, ja se zarozam kao da je moj neko, ali dobro. To su tvoji poslovi, a šta je sve Slobodan radio vama, ako je što drugo radio? Ali... Pa radio je sve što sad radi, on je mesar, ali ja i to ćemo jedan video da napravimo o tome. Eto, od kad sam došla u Kanadu, prvi posao mi je bio u pekari kod naših jednih, kod Makedonaca, drugi posao mi je bio kod one baba Italijanke što smo snimali video kod nje u radnji gdje smo kupovali naše stvari i onda sam posle toga videla da nema vajde od gazda i upisala školu i krenula taj put food servisa, služenje hrane i sve što je vezano za to. Nice, ok, da dodam ja komentar onda možda šta će biti ljudima interesantno. I da li misliš da je taj posao dobar ovdje u Kanadi? Da li je možda to nešto što treba možda više ljudi, što je potrebno u Kanadi možda mogu naši da nađu? Pa jeste. Sad više ni ne traže školu za taj posao. Ajde, Mirena, dođi. Oni su valjda pre 80 godina u Kanadi je bio, oni to zovu baby boom. Mnogo se beba rodilo. I oni su zidali škole, vrtiće, ali da niko nije razmišljao da će ti ljudi da ostare. Sad je na listi čekanja, ja mislim, da li 30.000 ljudi da idu u staračke domove. Meni je taj posao lep, znači traži Kanada taj posao sad. Sad se zidaju starački domovi, to je sad. Ko se bavi time, to je biznis, stvarno je biznis. Kako se kaže, ko zida se starački, ko je vlasnik staračkih domova, njima je biznis. Meni nije, meni je ljubav i stvarno volim to da radim i može da se nađe. U zavisnosti od mesta, ja recimo sad u bolnici radim, ajde reći ću, za $27 na sat. A pre toga sam radila ovdje u St. Katerinu na jednom mestu 22, na jednom mestu sam počela za 18. A kada sam počela ovaj posao pre 5 godina i više 6 godina, počela sam u Hamiltonu da radim za $22. Znači, zavisi od mesta gde ste, da li je dom stariji ili novi. Ako je novi, manje plaće, to odmah da se zna. I tako, bolnica plaća najviše, ali se najviše i radi. Eto. I traži, non stop traže. Čak su i školu ukinuli, ne moraš više da ideš u školu da bi radio taj posao. Ok, super. Lepo si mi objasnila to i Medana ti se pridružila, naravno. Ne daj Bože video da prođe bez nje. Bez nje, da. Pa dobro, i ona se javi, nju pozdravljaju. Pa naravno, i nju su pitali dosta ljudi, je li ona dobila sad državljanstvo, je li ona sad kanadska mačka? Pa Medina je, kad smo došli u Kanadu, oni su nama iz Srbije rekli da nama treba tu 100 papira. Mi smo to išli kod veterinara, pa dokazivali je li onu protiv besnila vakcinu nije primila, ne znam, prošlo je 6 mjeseci. Pa smo morali radimo neki titar test. Pa smo morali da idemo na dedinje da je pregledaju da li je zdrava ili nije zdrava. 100 papira smo izvadili i pasoš i čipovana i sve. I na kraju kad smo ušli u Kanadu mi je kao, pa imam i mačku. I on je kao, o pa super, baš je slatka. Eto. To je bilo sve što su pitali za mene, posle toga ništa, išli smo ovdje kod veterinara i oni su i očitavali taj čip, znači mogu da očitaju, isti su broj dobili kao što je u Srbiji zavedena, tako da ima pasoš srpski na ćirilici, ali niko je ne traži državljanstvo. Ali je Kanađanka. Boga mi jeste, ona prava. Prava. Naravno. Da. Dobro, nije se ugovila baš kao kanadske mačke, ali... Dobro, ima te boje. Da. Crveno-bela. Da, ima onu kao... Kad požuti onaj javorov list. Aha. Prava kanadska mačka. Baš nije briga. Ona putuje, niko nju ne pita ništa. Da.
Ok, imamo jedan malo duži komentar. Snežana Živković kaže, mene interesuje kako ste se u početku snašli, kako je Milica zadovoljna sa poslom, kako su se deca uklopila i da li im se sviđa život u Kanadi. Veliki pozdrav. Znači, od početka već ste snimali video, ali možda ukratko, kako ste se snašli. Pa ja sam se snašla dobro. Ja sam generalno snalažljiva. Sloba je malo... Human skills su malo niži nego moji. Ja mogu svuda. I mogu i da mogu sve do jedne granice. Ali kad se pređe granice ne mogu. Ali sam se snašla dobro. Ja sam 3. dan otišla na razgovor za posao, 5. dan počela da radim. Eto. A to ću vam pričam u drugom videu. To je, mislim, priča skroz luda. Skroz. Dobro smo se snašli. Dobro. Ti, Teodora, šta ti kažeš? Kako ste se vi snašli? Ajde ti kaži, kako ste se vi snašli? Kako smo se Pa mislim, kako smo mogli. Mislim, bili smo i oca i ja. Ja sam imala nepunih 11 godina i oca onda imao 8, skoro 9. Sad ni ne mogu da se setim koliko smo bili mladi. Sad mi je to normalno. Ja pola života živim u Kanadi sad. Ali... Pa nije bilo toliko teško. Mislim, nedostajalo mi je na početku i porodica i to sve i novo je. Ali mislim da sam bila više uzbuđena nego što sam bila da sam sad patila nešto za Srbijom ili da mi je nešto nedostajalo. Nije mi toliko. Više mi je bilo kad smo se smirili u Kanadi, tek pa smo se tek onda selili kasnije u St. Catharines. Tad je već bio malo problem, zato što ako moji teenage years su mi prošli u Hamiltonu i onda Taman je naša društva u tom mestu i onda smo se mi kupili kuću dalje i onda je to je možda i teže palo nego promjena. Ali to je zato što je bila starija i tinejdžerka i to se onda sve... Baš tako, da. Sve se pomeša i onda tako. A da, kad si mlada, više bilo, sećam se, više bilo zabavno i videli smo i tatu i dolazimo eto u Kanadu, izgleda kao iz filma, i arhitektura i ljudi i puno sve zgrade visoke, baš je bilo, sad i ne mogu da se setim, eto prošle 10 godina. Ne od 10 godina, 8 godina. Da. Tako da je bilo je ok, nije bilo ništa sad nešto strašno, ali trebalo je vremena da se navikneš i da naučiš engleski lepo i to sve. Bili su ljubazni, to je najbitnije. Bili su ljubazni, stvarno su pokušavali da nam pomognu i to sve da se naviknemo na tu kulturu i to. Bilo je dobro. A da li se sećaš nečega da si vidjela u Kanadi, a da nisi vidjela u Srbiji pre toga i da si onako ostala wow? Nešto što... Da, uvijek ću ovoga da se setim. Kad smo stigli tek u našu tu kao kuću gde smo iznajmljivali taj podrum. Te ulice prosto, ta arhitektura kako imaju te trotoare. Nemaju trotoare kao mi, ono im je sve kao okruglo i ravno i one ulice se... Prosto nije to, znaš, nemaju ograde kao mi ispred kuće, nije sve zatvoreno, veće su ulice i prosto, kući su bukvalno kao iz nekog američkog filma, to mi je bilo baš, wow, to mi je bilo. A nešto, recimo neki Luna Park ili nešto, da li sećaš nečega da si kao... A šta smo, pa ne znam, mislim... Nisam imala to, najveći problem je to što nisam imala ništa da ga uporedim. Nije bilo sad da sam videla nešto u Srbiji pa je ovdje drugačije, nego je prosto novo. Znači nije sad u Srbiji imamo ovako, a u Kanadi je drugačije pa je sad kao wow, kakva razlika, nego prosto novo i to sam prosto zapamtila tako i sad mi je zato sve po kanadskom tako, te nemam puno... nemam nešto da uporedim sa Srbijom, zato što sam bila mlada. A kaži mi, je li bolje u Kanadi ili u Srbiji? Pa sad, to me svi pitaju, ali... Pa ima boljih stvari, ima i loših stvari. Imaju ljudi, na primjer, nekad su možda ljubazniji, ima veća je Kanada. Pa ne znam, prosto nisam bila dovoljno niti sam da sam bila možda starija, da sam imala više kako se zove, experience. Iskustva, to da tamo sa ljudima i sa
Prosto sa tokom Životno kulturom, iskustvo. da, život. Da. Pa da. Tako da, ne znam. Ima nekih stvari, nekad ovde ljudi stvarno nekad znaju da budu malo, znaš, nisu baš, ne razmišljaju puno ovde ljudi, Pa ovde im da. je sve kako je, tako je, ajde polako ćemo i onda kao, Pa da, nema on- veze, it's okay. Da. Baš su Ali je i bolje, verujte mi da je to bolje nego kod Da. nas smo se za sve pitali da li je tako ili nije tako, da li nas lažu ili nas ne lažu, stalno neke teorije, meni je to okej. Tako je kako Da. je, oni kažu okej, ti kad tako mora, okej, super, ko ti je rekao, taj mi je rekao i zdravo. Da. Ima bolje, ima i loših stvari, ali ne znam, ne bi ga menjalo. Ovde smo i tu bi ostala, nemam sad neke, Pa tu ćeš i da ostaneš. tu ću da ostane. Pa dobro, možda u budućnosti, nikad se ne zna, ali meni je super, nemam ja neke žalbe sad. Dobro, ajde, sljedeće. I da vidimo. Zadovoljna sa poslom, pa dobro, pričala si. Jesam, ja volim moj posao, stvarno volim. U bolnici je malo manje i to je drugačiji tip. Ali, znači, starački dom mi je, znači, stvarno da volim. Eto, da volim posao. Pa lepo. Sljedeći komentar je napisala Barbara Ilečević, ja mislim, izvinjavam se ako nisam pročitala dobro ime, i pita da li planiramo da se vratimo u Srbiju ili ostajemo ovde u Kanadi zauvek? Pa ja ostajem zauvek, najverovatnije. Možda jedno pod stare dane ako kupimo, meni je san da kupim neki salaš tamo u Vojvodini, znači odvojen od svih i svega, da ne viđem ljude svaki dan i da idem, eto tako. A deca kako hoće, dobit će od mene školovanje, mislim od nas dobit će školovanje, kako god. Pa ako im dobro plate, ako njima odgovara tamo, imaju izbora, imaju eto, oba državljanstva, oba pasoša, pa nek oni odaberu. Dali smo im primjer da ne moraju da se vežu za jednu, možda će da završe u Australiji, mislim. Ne znam, ali ja najverovatnije ostajem u Kanadi. Meni je skroz okej. Nema žalba. Pa nemam. Svi se žale na penziju, ajde vidjet ćemo. Pa neće sigurno da me država ostavi da umrem od gladi. Sigurno neću umreti od gladi. Sad ne znam, nisam eto u tim godinama, ne znam da li je istina, kako se žale ili nije, ali ajde, vidjet ćemo. Živi bili pa vidjeli. Tako, da. Da. A deca kako god odluče. Šta god nađu njima da je bolje za život, gde su srećni, gde su zadovoljni, gde ih više poštuju, neka idu. Nek vole svoje, a nek poštuju tuđe. Eto. Znaju ko su, šta su i nije bitno gdje će da žive, ako je njima skroz u redu to. Super, hvala. Dobar odgovor. Pa da. I da vidimo. Ja mislim, ne znam kako da pročitam ovo ime, mislim da je Mr. Miloš. Aha. Šalje veliki pozdrav i pita kakve su šanse da se nađe posao u Kanadi ako slabo razumeš engleski. I također, koliko je para otprilike potrebno za početak života? Kakve su šanse se nađeš ako ne znaš engleski odlične? Pa ja, koliko ljudi smo mi sreli, mi odemo u pekar ovdje da kupimo, pitamo je li kolač punjen sa nečim, ona nas ne razume, oni su Poljaci. Tako. Ne razume žena, znači nema veze. Mislim, zavisi koji posao radiš. Ako radiš moj sa hranom, moraš baš neke osnovne stvari da znaš. Ako ti radiš građevinu ili nešto, uvijek će se nađe neko naš ili neko ko ima razumevanja. I što se jezika tiče, nema veze. Ajde, bar osnovno da znaš. Mada ima ljudi koji ne znaju ni osnovno pa rade. Rade, šta će ljudi? I svi imaju razumevanje za njih Kanađani. Stvarno ne mogu da kažem. I šta je bilo, koliko para treba za početak? Da. Pa sad zavisi, ako nemaš nikog, najveći problem je ako nemaš nikog da nađeš gdje ćeš da živiš. Jer niko neće da ti iznajmi stan ako nemaš nekog iza tebe da garantuje i da platiš prvu i zadnju ratu za stan. To je neka bude sad maksimum 4.000 i da imaš ako si sam pa bar $500 za hranu. Mislim, ne znam kako da objasnim sad šta bi ti rekla. Sad to ide dalje, opet vuče svoje. Zavisi kako dođeš. Da li imaš posao, ako te čeka posao, onda si ti okej i bez dinara malte ne, razumeš? Taj ko ti daje posao, taj će i da ti nađe smeštaj i sačekat će ti za para ili neće, nije bitno. Znači može sa nekim malim parama da se, zavisi kako dolaziš, ali da računaš da imaš za sebe da jedeš,
ako te čeka posao da imaš da jedeš za mjesec dana, to je znači nek bude $500 i da imaš za prvu i zadnju ratu za stan ako ti ga iznajme, ako nemaš nikog kao da ti bude garantor, maksimum 4.000, ali ako neko sam dolazi može da iznajmi sobu za $500. Znači prva i zadnja rata onda dođe 1.000, zavisi. To je sad pitanje, ima dosta kako i zašto. Eto. Da. A i zavisi gde ideš. Gde ideš, posao, kako dođeš. Gde je šta treba, možda dođeš u jedan grad, ali prosto ne možeš da nađeš posao. Pa dobro, opet zavisi. Ako dolazi sa hrvatskim pasošem može da dođe pa da traži posao u drugim gradovima. Ako dolazi srpskim ne može ni da dođe sa srpskim pasošem. Da. Znači sve ima svoje kako, zašto. Malo je ovo pitanje opširno i ne mogu da dam konkretan odgovor. Da. Dobro. I imamo sličan komentar. Poslao nam je Ivan iz Irske. On planira da se odseli i zanima ga da li imate neki savjet za njega i koji je bolji izbor, Kanada ili Amerika? Ja sad za Ameriku ne znam ništa. Ja imam neku predstavu da je meni ta Amerika toliko prljava. Ne mislim da je prljava kao zagađena, nego da ima od svuda i svukuda i da je to nekultura. Ne znam zašto, znači to je moje samo neko mišljenje. Nisam kročila u Ameriku. Kročit ćemo, nadam se, sljedeći mjesec. Kanada ima bolje zdravstveno osiguranje, skoro sve je pokriveno. Čak i, pa ja kad sam bila na... Pa da, vi ste dobili knjižice i ja sam dobila, čim sam imala radnu dozvolu, ja nisam morala da radim, a i Sloba je radio, ali bi dobila zdravstveno. Zubar nije pokriven, ali opet ko je kao ne socijalni slučaj, ko ima mala primanja, oni imaju te neke autobuse koje su preuredili, recimo u zubarskoj ordinaciji gdje rade sve. Sem naravno estetike. Isto možete da odete tamo za džabe ili se plati možda $5 kao participacija ili nešto. Ne znam, meni je Kanada ok, malo mi je kao kulturna zemlja. Jeste kao prva asocijacija na Kanadu hladno, ali mi je malo kulturno. Ne znam, aj ti Teodora, da li ti znaš nešto u Americi? Ne znam. Pa mislim, nisam ni ja bila u Americi, ne znam nikoga iz Amerike, niti pričam sad preko telefona ili nešto tako, ali slažem se sa tobom. Mislim da tamo ljudi su veoma... Čini mi se ponekad da su veoma razdvojeni i imaju baš njihov mentalitet i ako se ne uklapaš s njima, pogotovo u ovim nekim, kako se to kaže, states, kako bi se to... Državama. Da, oni su razdvojeni u 50 država bukvalno i svaka država ima svoje neka pravila i kako oni razmišljaju i sad veoma je... Ako se ne uklapiš i štrčiš, jel? Da, ne uklapaš se, a i ljudi u celoj Americi jedni s drugima se nekad bukvalno ne mogu da se... Misliš nemaju razumevanja i ljubaznosti kao Kanađani, jel? Pa to, prosto veoma je sad ja ne znam kako da objasnim na srpskom jer ovo sam učila u Kanadi, ali oni kažu da je Amerika veoma individualistic. Znači, svi se brinu za sebe, razmišljaju prvo za sebe, što nije loša stvar, ali nemaju taj mentalitet da žive zajedno u kulturi, da žive kao jedna država, nego su svi veoma ljubazniji su, ali su povučeni. Nije to baš kao Kanađani gdje će možda da razmišljaju više o tebi i gdje će Jasne. Na primjer, za nas kad smo dobili državljanstvo, što su tebi napravili na poslu, ne vjerujem da bi baš sad našao u Americi to gostoprimstvo, kako se kaže. Mislim, Kanađani su, sad ako izlazite na vrata ili ako ulazite u restoran ili negdje, a on izlazi, on će kaže uđi, ne ti kažeš ne, izađi. On kaže uđi, ti kažeš ne, izađi. I ti se posvađaš im koga da pusti. Pa ne znam, idete na onaj drive-thru da kupite kafu, pa ste u isto vreme s nekim, on viče tebi ajde ti njemu, ma ne, idi ti, on tebi... Posvađaš se ko će koga da što, hoće te pusti i ljuti. I onda kako ga pustiš ispred tebe, on ti plati kafu. Ti kad dođeš u šalter, oni kažu plaći, naplati ovo ispred. Da. Mislim, tako je, stvarno su takvi Kanađani. Eto, ja stvarno opet hvalim, valjda neće da se to sve preokrene, ali ja stvarno hvalim Kanađane. Ja ne znam da li neko hvali kao ja. Da, puno ljudi izgleda piše da se mi žalimo na Kanadu, da nam nešto ne valja, ali ja mislim... Nije sad da je Srbija sad nešto ispod nas, da je nešto sad. Sve ima svoje, ali
Kanada, nemamo što da se žalimo, prosto bolje za nas, nama je život bolji. Pa Mi smo, jeste, ma i ljubazni su ljudi i Da. sve je polako. Ah, Ne moraš da prekidaš. no, Ma jok. Ovo izgleda slobodno. šloba. Sloba. Čekaj da pauziram, videla sam neki komentar. Ja mislim da smo odgovorili na pitanje. Sloba nas je prekinuo, zvao me Sloba. Ali mislim da smo generalno odgovorili na pitanje. Da. To je na kraju sve zavisi od vašeg ovog. Da, ko šta traži. Ako neko dođe kao recimo samac 25 godina ili sama devojka ako želi život, pa naravno će da ide u New York, neće da dođe ovdje kod mene u Kanadu da čisti sneg. Mislim da se razumemo. Zavisi ko šta hoće i ko šta želi. Eto. Da. Ali što se života porodičnog tiče i neke smirenosti, mirnoće, ja mislim da je Kanada. Verovatno i neki deo Amerike. Pa to da. Ali mislim da je Kanada, bar zdravstveni sistem, da je bolji. Da. Što znamo, eto. Vidjet ćemo, istražit ćemo, ićemo Ameriku i vi idete s nama. I da li imaš neke savete za selidbu u inostranstvo i to i za Kanadu možda? Nešto što bi pomoglo možda da bude malo lakše ili što treba da se zna pre nego što se dođe. Pa ne znam šta treba. Ja nisam znala ništa i prošlo je sve ok. Bilo bi dobro da znate nekog i da ima da vas dočeka. Eto, to bi bilo najbolje da znate nekog. A ako ste spremni na taj korak, ko je želi i ko je voljan, taj gazi sve. Naš mentalitet i mi kako znamo da budemo prodorni i da dospemo, pogotovo Kanađani su onako malo tihi ljudi. To. Ja znam kad sam išla na dosta intervjua za posao, pa ja kad priđem, pa gledam u oči, pa pružim ruku, i ja odmah znam da sam primljena, ma ja mogu da pričam šta hoćeš, da lupam šta god hoćeš. Ali ti svojim našim tonalitetom i tim, jer tako smo vaspitani, smo od malena tako. Mislim, sve može. I savjet je, znači, za odlazak u inostranstvo, ako ste porodica, bilo bi dobro da imate neku siguricu, da znate gdje idete. A ako ste samac, samica, ranac na leđa, put pod noge, pa borite se, eto. Nema šta treba da znate, ne znam, eto, bilo ako je Kanada ili neka tako, bilo bi dobro engleski da znate, bar osnovno. A ostalo sve dođe samo. I vidite odmah da li ste za to ili niste i to se zna. To je moj savjet. I moj savjet je probajte sve u životu, nemojte se pokriti. Mislim, nemojte sad uložiti pare da odete negdje pa se vratite za 2 mjeseca, a nemate nigde ništa. Onako razmislite, dovoljno, ne previše, ali probajte. Što vam se god pruža u životu, probajte. I ako su vam deca manja, to bolje. Ako se sa decom selite, bolje dok su manje. Bolje će oni to da prežive. Ok. Evo sad smo taman dobili komentar tokom snimanja. Poslala nam je Mirjana, to jest predložila je da snimamo klipove o školstvu i u Kanadi. I pošto ste vas dvoje i pošto smo mi starija deca, i vi ste prošli kroz osnovnu, srednju školu i to, i možete da im kažete vaše utiske. Mogli bismo ja i oca da pričamo o tome. Mislim, nije sada pamtio puno tamo. Ja sam išla samo do 4. razreda u Srbiji, ali utisci na školu. Pa ne ovdje u Kanadi, da nju zanima. Pa ništa, eto, ajde pišite konkretno šta hoćete ili ajde postavljajte pitanja. Evo, Teodora je voljna, verovatno će biti voljna za sljedeći taj video da se snima, da vam eto čisto ona kaže iz njenog ugla, a ja ću da dopunim iz mog ugla, pa ćete imati neku sliku kako je ovdje školstvo, osnovna, srednja škola i fakultet na koji Teodora sad ide. Znači, prošli smo kroz sve 3 etape od upisa do eto, sad smo na fakultetu. S Teodorom i oca još u srednjoj školi. Ajde, pa baš pustite konkretna pitanja, a ako ne, sešćemo Teodora i ja, pa eto, snimit ćemo neki video. Kad je voljna. Ajde, dajte dok je voljna da odgovara, postavljajte pitanje. Možda i da vučemo pred kamerom malo. Možda. Da, ako ima neko komentar ili ako nekoga zanima da dođe možda u Kanadu, pošto oni imaju programe kao te exchange, da dođeš u Kanadu ili negdje u inostranstvo, da ideš u univerzitet, da se školuješ. Ima puno stvari, ako treba se priča o, ne znam, koliko treba se plaća, šta imaju sve što dobro, nemoj pričaš sad ponude. sve. Pa dobro, neka pitaju, šta god ih zanima, da. Da, vi pitajte, evo Teodora i ja ćemo snimiti jedan video, pa onda ću ja nju da pitam, a ona će da kaže. A ja imam uvijek pod pitanje, pa ću da...
da Da. on odgovara. Eto, to ćemo neki od sljedećih videa, taman smo kući. Zima je, pa da i ona može da ispriča. Samo dajte konkretno šta vas zanima. Dobro. Da? To je to od specifičnih komentara, ali kad sam tražila ove komentare za video, primetila sam da dosta ljudi priča o proizvodima u Kanadi i o to, pošto je dosta videa ste snimali o upoređivanju cena i to. Da li imaš možda neki komentare da dodaš ili utiske na proizvode i to na kvalitet i utisci Pa da. poređenju sa Srbijom? Pa sad mi smo, a i u poređenju s Srbijom, mi smo navikli i sad mnogi kažu to je sad otrovno, to je puno GMO, to. Ne znam. Možda je i u Srbiji tako. Stvarno ne znam. Mislim, mi jedemo izbegavam sad. Ja recimo izbegavam, ajde kupim pečeno pilo u prodavnici baš kad nemam ništa za ručak. Prvo, žao mi je da dam pare. Drugo, ja ću bolje da ga spremim kod mene, neću da ga natrpam i svim tim aditivima i to. Gledamo da kupujemo nešto ko što smo u Srbiji kupovali, ništa sad nešto. Pa ne znam, stvarno ne znam. Kvalitet, ja nisam, to sam pričala u jednom videu, što se tiče suhomesnatog, ne sviđa mi se ništa ovdje da kažem wow, jer sve mi se traži ono iz Srbije, ali kad smo bili u Srbiji, jeo mi se mesni narezik, jela sam pa i nije mi. Znači sad nisam ni tamo ni vamo, eto. Da. Ali nisu, ima tih dobrih, ako nađete te male radnjice, pa mogu se nađe lepa kobasica i pršuta i to. Ali generalno nije kao što smo mi navikli. Sad kvalitet zavisi, imate isto ko što može bude lošiji i bolji. Ne znam šta bih rekla. Ima svega i svačega, eto. Ne znam. Da. A teško je mislim, zavisi od prodavnice pa i da. od čega izabereš i šta sve ima. Ljudi se sad brinu o svemu i svačemu. A aj ga znaj. Da. Ajde, kao oni svi kao jedi zdravo, jedi ribu, a riba puna plastike. Da. Mislim, i danas sam gledala na Instagramu neki kako se to kaže, klip, šta ne treba se pije, ne treba se pije riblje ulje u tabletama. U onim. Ona je omega 3 kao Pa je da, omega kaže, 6. da pravi u organizmu neki haos. Nisam odgledala do kraja. Mislim, a sad, gdje god da odete, neko će za nešto da kaže. Kako ja da znam da li je ona jabuka ili jagoda GMO, ili ova što sam ja posadila moja, možda ima u sebi to GMO ili šta pa, mislim, naš. I mi sadimo paradajz, pa ko zna od kakvog je to semena. Mislim, ne znam, eto. Ne mogu, šta da vam kažem, ja stvarno ne znam baš sad poreklo hrane ovdje, ali ajde, gledamo da bude to, da nije baš neki krš i da bude zdravije. Da. Nekad i pojedemo krš, mislim, idemo i u fast food. Ja volim, stvarno volim, ali niti mogu, niti valja stalno. Da. Niti može se izdrži finansijski, ali dobro, mislim, isto kao i svuda. Ne znam, nisam stručnjak i ne znam, eto. Da, a i nije puno različito, nije sad da mi nešto kupujemo što nismo jeli pre. U Srbiji, to je sve to isto. Suhomesnato, hleb kupujemo iz pekare, nije sad neki pun, ali nije neki, da. Imamo jedan smo našli, ali nema ga stalno, to je dobro, nekad i ja mesim, tako da. Ali ajmo znaj. I to brašno od čega je, od kakva je pšenje, mislim ne znam, stvarno je pitanje, mislim ne mogu, nisam nutricionista, niti imam laboratoriju, sada znam, mislim stvarno ne znam, eto. Ali da nisam se našla u ukusu nekom, ne znam šta bih rekla da volim ovdje. Zato što sam godinama bila u Srbiji, navikla na to. Sad se navikam na ovo, a i opet kad odem u Srbiju, kad jedem, nije mi to što je pre bilo, tako da. Sad si između pamtiš kako je bilo super, a probaš ga i nije ti baš i nešto. I navika na ovo naše. Da, jedino sam željna jogurta, onog imlekovog i hleba onog običnog, polubelog našeg. Eto, toga sam željna. Da. I pavlake. Meni, boga mi, pekare, one nedostaju. Pa ovdje nema pekara kao u Srbiji, ne prave to isto. Nije isto testo. Nemaju nije isto brašno, da, i puno je šećera i aditiva. Vi kad pogledate, svaki ovdje proizvod je pun vitamina, to je u stvari veštački obogaćeno. Tako. Pa bolje da ga nema ništa, ali da je pravo, ali ne znam, eto. Jedino što u sve stavljaju šećer, baš puno šećera. To je jasno. Da. Šećer, da. I ovaj kečup njihov. Ali dobro, sad ćemo da štrajkujemo, nećemo jesti. Američki? Da, pa onaj Heinz ili šta je već. Mada ne znam, ne pratim to trenutno. Kad smo već stigli do toga,
ima i puno komentara koji kažu da ponekad lažete o Kanadi i da Kanada nije to što je nekad bila. Da je sad mnogo teže da se živi u Kanadi i da treba puno posla da se radi, a nema se para na kraju. Šta Pa imaš sad, da kažeš imam o da kažem tome? svašta. Da Kanada nije što je bila, nije ono što je nekad bila, ja to stvarno ne znam. Iz ličnog iskustva znam priče. Ova naša kuća koju smo mi platili 400.000 ili 327, koliko, čovjek pre nas je sigurno kupio za 100-120.000. Pa naravno, i tad je on radio za ne znam koju manju satnicu, ali je kuću otplatio za 10 godina. I trošio u prodavnici na nedeljnom nivou $20, puna kolica. Pa naravno da nije, ni Srbija nije kao što je kad je bila Jugoslavija, mislim. Doselilo ono se od svuda dok i svako od nas uzme nešto sebi, mislim, dok državu, pa naravno da nije što je bila, ja se slažem. Ono što ja pričam o Kanadi je ono što je istina kako ja živim ovde. I živim bolje nego u Srbiji što sam živela. Ako neko ne može da mi kaže, mislim, šta, u Srbiji da radiš neki posao pa možeš da kupiš stan ili kuću, kao sad ću da kupim. Pa naravno ćeš uzmeš na kredit ili ćeš da je zidaš 10-15 godina. Ako mi bez ikakve kanadske škole smo uspeli za 7,5 godina da otplatimo znači, troškove rađenja, radne dozvole, rađenja za nas 4, rađenja za permanent resident tog procesa, da kupimo kuću, da smo živjeli privatno, pa ja mislim, da imam 2 kola, ja opet kažem, to nisu neka kola, to su kola, mislim, ono krš. Ali mislim, ja stvarno ne znam. Pa ja u Srbiji, evo, bila sam do koje godine da nisam mogla sve to. Mislim, ja stvarno ne mogu da kažem nešto što nije. Ja kažem ono što jeste i ja nego ne lažem, nemam razlog da lažem. Imala sam na moji od nekih prvih videa kako se iznosi smeće u Kanadi. Oni meni kažu lažeš. Ja snimim da ide đubretarski kamion skuplja đubre i oni meni kažu lažeš. Pa ne, najbolje da sam platila, iznajmila sam đubretarski kamion da mi neko proveze ispred kuće, da ja to snimim, da bi vas lagala. U svrhu čega, mislim, ne razumim, mislim, stvarno nekad. Znači, ja ono što kažem ne lažem, to je tako ako jeste. Možda sam ja sad zaslepljena nečim pa ne vidim čisto nešto, ali mislim, neke nama stvari idu u dokazi u prilog da je to tako kao što mi pričamo. Ja sad ne znam, ja mislim da smo do nekog dobrog puta stigli za nepunih 8 godina. Mislim, stvarno ne znam šta da kažem, ali ajde, nema veze. Znači, ja još jednom ću vam kažem, ne lažem. Možda ne vidim kristalno jasno, možda će mi se neke stvari pokazati kasnije, ali ajde. Za sad je tako kako je, onako kako ja vidim i kako jeste. Znači, ne lažem se, to sam rekla isto 100 puta nešto. Ako ne mogu da kažem, ja ću kažem, ja stvarno ne mogu da pričam o tome ili neću da kažem. A da lažem, stvarno neću. Da. Pa ne znam šta ljudi očekuju, pogotovo pošto nismo se vraćali u Srbiju, već duže vremena živimo u Srbiji, ne možemo sad da uporedimo da li se možda nešto poboljšalo sad, pa je Kanada nije nije sad taj neki spas koji su ljudi očekivali ili nešto. Pa ja ne znam šta neko očekuje da dođe i da radi 6 sati i da uživa u svemu. Mislim, i da ima kuću s bazenom, pa ne može. To nema ni, ja ne znam gde to ima, da li ima neka zemlja na svijetu. Mislim, stvarno, pa normalno ću radiš. Ja ne radim ništa više ovde nego što sam u Srbiji radila. Nekad radim, kada hoću radim više. I ostajem preko vremena i mislim, radim posao 8 sati dnevno. Ako hoću preko vremena da radim umjesto 5 dana u nedelji 7 i da imam 2 dana preko vremena, onda ću radim. Ako mi treba pare, ako mi baš nisu stani pani, pa neću. Ako mi sedi kući. Mislim, ne razumem, nismo ono. Ja kao jesam u jednom periodu radila 2 posla, ali to su 2 posla part time. Znači to kad se skupi nije ni za vremenski za jedno kao puno radno vreme. Normalno da sam radila, pa ne mogu ni sad 4 sata i da kao šta, sedim kući. Ja opet kažem, zavisi ko šta hoće i šta očekuje, ali stvarno ljudi budimo realni. Ja ne znam da li ima zemlja na svetu da se radi 4 sata dnevno i manje i da imaš sve. Da. Normalno ćeš da radiš, pa glupo bi bilo da ne radiš, a da imaš sve. Onda bi stvarno glupo bilo. Onda koja je svrha? Čemu se raduješ? Šta si postigao? Ništa. Da, baš mislim, bar meni je tako. Ajde, pređemo tu prepreku, da se pomuči malo, pa dobijem nešto, pa sam srećna kad se okreneš i za sebe pogledaš šta si uspeo i onda si srećan. To je moje mišljenje. Ali a sada nije Kanada, nije što je bila. Znači, čula sam i ja. Rekli mi ljudi, ali ja stvarno ne znam. Da. Pa ne možemo mi da kažemo, mi nemamo iskustva, ne živimo sad ovde
decenijama da znamo kako je to bilo 2000. godine i sad kako je ovdje. Da Ma. pričaju i Kanađani da je ekonomija sad katastrofa i vidi se, mislim, ponekad, pogotovo kad treba kuća da se kupi, kad treba da se iznajmi stan, to jeste, cene jesu stvarno. I pogotovo sad kad trebaš sam sebi da priuštiš nešto, kad sam živiš, kad nemaš porodicu, roditelje da ti pomognu kad si sam, jeste teže, ali ne znam, sve to ima svoje, a i mi nemamo sad. Ja ne mogu da pričam zato što meni roditelji pomažu da plaćam školu, ne živim tamo u nekom stanu, ne iznajmljujem stan, ne živim tamo na fakultetu, tamo u njihovim sobama i ne znam, ali jesam čula da je skupo, ali ne znam. A i Kanađani su navikli dete s koliko, 18 godina već mora da se iseli iz kuće, je li tako? Da. Ili će da plaća roditeljima. Mislim, ako ti svesno dete sa 18 godina koji ide na fakultet ili nebitno mora da ga plaća i da još radi uz to i da plaća sebi sobu, stan, privatnu, pa stvarno koja ti je svrha ako si roditelj. To je moje mišljenje. Neka je sa mnom do neke godine neće da bude, neće ni ona bude ceo život sa mnom. Ali daj nek se i školuje, nek ima da nema stres, da misli kako će, jer rano joj je za taj stres. Neka ona misli kako će završiti školu, pa kad završi školu i kad se zaposli, aj polako ćemo nona pangare, pa ne, šalim se. Ali oni tako gledaju i naravno da im je teže, pa je, mislim, ali to mi je recimo eto što mi se ne sviđa kod Kanađana. Ok, da se oni budu samostalni, ali da baš sad ti izbaciš dete na ulicu, da se samo školuje, ne na ulicu, nego da ide privatno živi, da plaća. To mi se ne sviđa kod Kanađana. Eto, recimo to. Da, ima to. Pa da. Eto, to je ono što se mene ne sviđa. Drži ga kući koliko god možeš, podrži ga, pomozi mu i polako. Doći će vreme, ceo život će oni da se nerviraju i da rade i da plaćaju svoje stvari. Ima vremena za sve. Živa istina. Eto, to je što mi se ne sviđa kod Kanađana. Evo naša, mislim, naći ću ja nešto stvarno, ali generalno mi je okej. To je to što ja imam od komentara, ne znam da si htjela možda nešto još da pričaš. Pa nemam ništa, svašta si mi pitala, ali nisi nešto probrala, isto koji tata. Pa ne znam, ne pitaju puno ljudi šta ima, vi odgovarate na komentarima. Pa da, da, ako nekom nismo odgovorili, stvarno se izvinjamo, nekad ne stignem da ispratim, ja snim video, izbacim i onda ja već radim, možda 2 dana za redom i onda posle već ne mogu da se vraćam i da uvežem sve. Izvinjamo se ako nekom nismo odgovorili, ali se potrudim bar da bude ili onaj kao, kako se zove onaj? Šta? Like, da, kako se zove? Like ili ono srce, stvarno, da. I hvala vam svima puno na čestitkama. Za državljanstvo stvarno nijedan nismo imali loš komentar, niko ništa. I jedna je pitala kad ćete kući sad da se vraćate, kad ste dobili državljanstvo, pa nećemo, ja neću, a deca kako hoće, nek su živa i zdrava, nek odluče, nek su pametni, pa kad završe škole gdje im se bolje plaća, gdje su srećni, neka idu. A i ako im se ne plaća bolje, a srećni su u tom mjestu, neka idu gdje god. Da mogu da prežive i da uživaju u životu. Eto. Oni nek odlučuju, ja mislim da ću da ostanem ovdje. Jedno ako ne kupim neki salaš, neku kućicu negdje. Kad se ne zna, vidjet ćemo, možda će biti život iz ženskog ugla u Vojvodini, da. Pa meni je Kanada kao Vojvodina, onako su malo, znaš. Polako ćemo. Ja ne bi znala. Pa ti ne znaš, tako su Vojvođani sve. Polako ćemo da se ne svađamo i tako. Tako i Kanada. Pa eto, ti imaš iskustva da se seliš. Da, mogu. Sviđa mi se tamo. Polako su oni na biciklu i ne žure nigdje. Na biciklu? Pozdrav svima koji nas gledate iz Vojvodine i od svuda gdje nas gledate. Isto veliki pozdrav. Hvala vam što komentarišete, što gledate. Znači nam, ako se niste zapratili, vi stisnite ono dugme. Nadam se da sam bar nešto rekla u ovom videu da vas je zainteresovalo i da vas je privuklo da me zapratite. Da, i ako imate neka pitanja, slobodno u komentarima. Ja sam, boga mi, morala da se vraćam skroz do početka kanala, nema baš puno pitanja. Mislim, znam da su oni veoma sve lepo odgovore, sve snimaju, nema pitanja više, ali stvarno.
Da, Ako eto, ima ko nešto. zanima o školstvu, što vas zanima, eto, Teodora će kaže što zna, ja nemam pojma. Ona mene možda laže što hoće, ja sam učem da, nemam pojma o što se tiče fakulteta i školstva, ali Teodora je razumno dete i Evo, mislim, hvala. objasnila sam joj što poseje sad ove 4-5 godina, to će i da žanje ceo život, od toga će da živi, pa a mislim da je škola lakša nego u Srbiji, da se lakše uči, da su pristupi deci lakši, nema bespotrebnog učenja nečega što ti možda neće trebati. I mislim da možda bude još bolja, a ona se ne slaže samo, u stvari ona neće da uči Klimam, ceo samo dan. klimam glavom, ja te Samo slušam. da, klima, ona kaže dobro i zatvori vrata kad izađeš iz sobi i tako ja zatvorim vrata i... Ali nije, dobro. Valjda znaš šta radi. Rekla sam, mislim, nemam ja tu šta da vičem na nju ili to je stvarno to vreme prošlo. Mogu da je objašnjavam, a ona... A i svejedno i da je ne završi u Kanadi je ima izbor koliko god hoće, može da se školuje do 60. godine. Da. To je to što se ne brinem da može da se školuje i da može da nađe posao. Pa eto, pa makar i u bolnici nek pere suđe, šta ću ja, ali dobro će biti plaćeno. E sad, da li će da ona lomi kičmu ili će da uči, to je na njoj. Objasnila sam joj, a Ona to ona meni nek preti. vidi šta će. Da. Vidite kako je lepo pretim. Ovo Kanada utiče na mene. Vidite kako sam kroz osmeh pretim detetu. Da. Ništa drugari, hvala vam puno i vidimo se u nekom novom videu. Vi pitajte ako hoćete Teodoru nešto, ona će vam reći. Mene će da kažeš čao. Da. Si zaspala si, jel? Ona odspava ceo... Da. Sljedeći video ja spavam, a... Medena i ja ćemo da se družimo. Medena i Teodora će da imaju intervju. Da. Ćao drugari, vidimo se. Ćao.